Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim tortu sa Oreo keksom, za koju je potrebno 6 jaja plus 3 žumanca, oko 220 g kristal šećera, 12 kašika brašna, 2 kašike kakao praha, 400 ml mleka, 1 kašika gustina, puding sa ukusom vanile, vanilin šećer, 5 g želatina, 20 g margarina, vanila ekstrakt, 250 ml tečnog šlaga, 100 g bele čokolade, 100 g mlečne čokolade, Oreo keks 20 komada i šlag za ukrašavanje. Prvo ću napraviti film. 3 žumanca ću umutiti sa 4 kašike šećera i vanilin šećerom. Dodaću puding sa ukusom vanile i jednu kašiku gustina i malo mleka koje ću odvojiti od 350 ml, ostatak stavljam na ringlu da provri. U mleko koje vri dodajem pripremljenu smesu. I kuvam dok se ne zgusne. Na laganoj temperaturi, naravno. Fil je gotov. Dodaću 20 g margarina. Mešaću dok se ne istopi i onda prebaciti u činiju, pokriti providnom folijom i ostaviti da se ohladi. Rernu sam uključila na 180 stepeni. Pripremila sam pleh prečnika 26 cm i sada počinjem sa pripremom tamne kore. 2 belanca sam odvojila od žumanaca, pa ću belance umutiti sa 2 kašike kristal šećera. U dobro umućena belanca dodajem 2 žumanca i nastavim da mutim. Dodaću 2 kašike brašna. Dve kašike kakaa i pola kašičice praška za pecivo. Sve ću to lagano promešati. Sipam u pripremljen pleh i stavljam u zagrejanu rernu. Kora je gotova, pekla sam je 10 minuta na 180 stepeni i na isti način ću pripremiti još jednu koru. Sada ću pripremiti žutu koru. 2 belanca sam odvojila od žumanaca, pa ću belance umutiti sa 2 kašike kristal šećera. Dodaću 2 žumanca i nastaviti da mutim. Dodaću 4 kašike brašna, pola kašičice praška za pecivo i lagano promešati. Sipam u pripremljen pleh i pečem 10 minuta na 180 stepeni. Za preliv za kore ću prokuvati 50 ml vode, 50 ml mleka, jednu kašiku šećera i ekstrakt vanile po ukusu. Kratko ću prokuvati i prohladiti malo. 5 g želatina ću preliti sa 4 kašike hladne vode i ostaviti da nabubri. 100 g bele čokolade, 100 g mlečne čokolade ću istopiti u mikrotalasnoj, naravno možete i na pari. Oreo keks ću usitniti. 250 ml tečnog šlaga sam umutila. Želatin ću staviti u mikrotalasnu 30 sekundi da se zagreje, možete i na laganoj temperaturi, ali ne sme nikako da provri.
Zagrejan želatin dodajem u ohlađen fil. I umućen šlag ću dodati u fil. Fil sam podelila na dva dela. U jedan deo dodajem istopljenu belu čokoladu i Oreo keks. U drugi deo dodajem 100 g istopljene mlečne čokolade. U modlu sam stavila tamnu koru i prelivam trećinom preliva. Stavljam fil sa Oreo keksom, pa žutu koru koju natopim sa drugom trećinom preliva. Premazujem fil sa mlečnom čokoladom. Stavljam tamnu koru. Prelijem preostalim prelivom i stavim u frižider da se dobro stegne. Umućenim šlagom ću premazati celu tortu i vratiti malo u frižider. Prijatno! Njam, njam.